pomirenje posle XX godina sa, sa Jelenom Karleušom. I sad i primetio sam da ovaj i primetio sam da si nekako ume da oprašta. Jel bi mogao da oprostiš Ceci i da se pomiriš sa njom? Ma ja s Cecom nisam imao sukob kao sa Jelenom. S Cecom sam ja imao da mi je dosadno, da ne mogu više da se družim s tim ljudima. Prosto tako neko. Sve nešto najlošije, neka meni, naravno, već tako slušate neke priče bez vezne. A s Karlom sam bio dobar pre Cece, nisam ni znao malce ne za Cecu kad se družio s Karleušom. Bio sam, upoznali smo se na jednom snimanju i davne, 95. ili 6. Tad nije pevala o gledalca, ali pevala je neki stari hit i rekla mi je, misli, zašto si pustio ovo? I još zato tad smo se upoznali. Upoznala se Dejan Miličević i od tad, pa evo, nismo razgovarali, da smo se družili, a onda nismo razgovarali, nismo svađali preko prokletog Twittera. I ona i ja nemamo više Twittera, što je sjajno, ali ne bi se ne svađali. Bili smo klinci, napaljeni i bez veze. Jer recimo, samo da ti kažem o jednoj stvari, kad je Ceca imala koncert na Ušću, Karla me je zvala i rekla, samo da ti kažem, znam da smo se posveđali, ali ovo je najbolje što je ona imala. I ja kažem, hvala ti, i zvala me da se vidimo, ali prosto iz nekog pijeteta prema Ceci nisam išao da se vidim s Karlom. Što kaže, dece, go, sam pojao. Ne mogu samo da se ne dotaknem i čitave one afere, da stavimo tačku na te priče, da si ovaj zdravstveno bio ugrožen, da su razlog bili ovaj korišćenje narkotike i drugih stvari. A zamisli kad ti to kaže novinar koji je bio dva puta na lečenju neuspelo. Znači, nemam ja šta tu da se ljutim, ja nemam ono sad neću kao onim zadrugama, parovima, uzmite mi test odmah, ne, seljaci. Nije tačno. Zbog čega je njima ta priča bila zanimljiva? Pa zato što oni nisu imali šta. Ona nije mogla niko drugačije da me pljune, pa je onda izmislila. Pa često su izmislila, se trče gol po Knez Mihajlo, Bog te mazo. Ja ne znam da li neko na zapadu trčao tako, nije verovatno. Najaktuelnija stvar ovih dana je novi album Maje Berović. Još jedno od tvojih omiljenih. Ja ne slušam tu muziku, naravno. Ona mi je jedan presmešan moment. Ja sam rekao, hoću u emisiji, se odlučila, ili Ceca ili Jeca, ne možeš da budiš na dva polja. Mislim da je ona onako, ja ne znam nju lično. Svi kažu da je dobra, ali kad si samo dobar, ti u stvari uopšte nisi dobar. Znaš, ako ti nemaš ništa da neko kaže, jo, kako đubre, jo, kakav ološ, pa to onda već ima smisla. A ova ona je dobra. Pa mora biti dobra kad je muzla krave po Bosni. Šta kurat? Pa kako je izgledala Maja Berović? Kao mala nevesta, pa onda malo bila Kasandra, pa se onda izoperisala, želim biti Beyoncé. Pa ja želim da budem onda šta hoćeš. Ja mislim da ova korona dobro došla, da su sve one loše pevačice i pevače pukle. Neki su možda ih se podigli. Ja jako volim muziku koju vi puštate i uopšte ceo taj pravac volim. I rep, i krep, i ovo. Jako volim ovog muža od Ane Nikolić. Kako zove beš? Rasta, bravo. Bivši muž, da. Izvini, Rasta, možda. I godine stvari sam onda bi govorio. Zato što se super promenio, ima super imidž. Pa svi ti momci sjajno izgledaju. Većina. I pazi na garderobu i to mi je najljepša stvar. Žene više manje, one su i dalje ostale u nekom polufolku, što je jako ružno. Hvala vama, hvala svima, pozdrav publici, pozdrav publici, može 100 evrića, među se siđe i to je to. Ćao!